Bojane, dobar dan. Dobar dan želim vama i svim slušalcima. Ja sam upravo poslao poruku za naš portal i napisao kakav kop. Ovde je prelepo na samo 12 km od centra grada. I zaista je tako. Hotel Stara, raniji planinarski dom, je, ja bih rekao, najlepše moguće mesto i pretpostavljam da vi to lagano već koristite na najbolji mogući način. Pa tako je, Hotel Stara se nalazi na nekih 1000 metara nadmorske visine i jedinstveno mesto je u ovom kraju koje je blizu Pirota, može da pruži kako hotelske usluge, tako i razna spremanja sportista za predstojeća prvenstva koje one imaju. Ja bih iskoristio isto priliku da kažem da se trenutno sada nalazi Nikola Lilić kod nas na pripremi, znači to je jedan naš mladi sportista iz Pirotskog kraja koji ide na takmičenje u Grčkoj, to je otvoreno prvenstvo, koliko ja znam, iz celog sveta će biti ljudi i takmičenje u brzom hodanju. Eto, mi počinjemo od sportskog turizma, dakle, mi se sećamo još kad je Kari Pešić dovodio ovde reprezentaciju, pa na ovamo. Dakle, Hotel Stara je pogodan za sportski turizam. Tako je, tako je. Mi posjedujemo ovaj sportski teren koji se nalazi iza samog hotela. Tačno je da je Kari Pešić dolazi ovde i Duda Ivković u ona vremena kad su oni čujni naši Vlada Divac i legende srpske košarke ovde bili na pripremi i eto, doneli nam brojne radosti poput olimpijskih, zlatnih i srebrnih medalja. U zavisnosti od perioda godine ovde se dolazi i na letnje pripreme, ali se dolazi i na zimske pripreme. Čujem da će uskoro rukometašice. Vi pružate potpuno usluge za sportski turizam. Naravno, naravno, pružamo potpuno. Šta sve nudite? Pa vidite ovako, znači, pored što sam rekao, sportskog terena, gde imamo teren za mali nogomet, za košarku, za rukomet, boravka u hotelu, Hteo bih da naglasim da je u proteklom vremenu izvršeno malo veće finansijsko ulaganje u samom hotelu, u samom objektu, radi poboljšanja pružanja usluga samim gostima. Hotel posjeduje, pored tih sportskih terena, posjeduje i salu za sastanke koja je jedinstvena, znači na ovim prostorima u Pirotu i gde se konstantno održavaju razni poslovni seminari. O tome ću vas posebno pitati. Da samo kažemo kapacitet, recimo, koliko imate dvokrevetnik, apartmana? Ja ću vam kažem ukupno, znači imamo jedan apartman, ostale su dvokrevetne, trokrevetne, koje mogu da se koristi kao jednokrevetne sobe, ali kapacitet je trenutno oko 30 gostiju. U planu je izgradnja, vi dobro znate da u sastavu hotela je i bivši restoran Mič. Tako je. U planu postoji projekat i u planu je restauracija samog objekta Midžor, kako bi dobili tih nekih 10-12 soba da bi mogli da primimo malo ozbiljnije ekipe, poput fudbalske ekipe koja je okupljiva oko 50 ljudi. Danas je 11. januar, Hotel Stara je spreman i za zimski turizam, imamo predivne terene, imamo žičaru, imamo Ratrak, sportski centar i Tigar su dosta toga uložili, tako da i što se tiče zimskog turizma vi ste potpuno spremni. Naravno. Na 15 minuta od centra grada. Naravno, naravno, koristim ovu priliku da kažem da mi sportski centar, Pirot, imamo izuzetno jako dobru saradnju, gde izlazimo jedni drugima u susret i trenutno je na snazi škola skijanja, kao što i vi vidite sami, gde ima puno dece i puno ljudi dolazi u pauzi, koriste vreme i da bi se odmorili jednostavno i malo zgrejali u prostorijama Hotela Stara. Vi imate kuhinju koja je moderno opremljena, tako. Imate restoran, imate ovaj prostor ovde. Koji je kapacitet, recimo, u jednom trenutku ljudi koji mogu da kod vas koriste usluge, da li pansionske, da li dođu na svečane ručkove, dočeke nove godine i tako dalje? Ovako, kapacitet aperitiv bara koji se nalazi ispred restorana je 30-ak ljudi, gde se služi piće, topli napici, popučajeva, tople čokolada, kafa, naravno. Kapacitet restorana je 100 ljudi, ali mi nije svrha samo popuniti kapacitet, već omogućiti ljudima i komoditet da se osjećaju malo slobodnije, a ne ono, mislim da mi imamo 100 osoba i to bude teskobno. Tako je, znači idemo na
taj broj negde 80, kad su u pitanju proslave koje pružamo građanima, kako građanima, privatnim licima, tako naravno i poslovnim ljudima koji okupljaju ovde svoje poslovne partnere na ručku, na večeri. O tom poslovnom turizmu ću vas posebno pitati. Vi ste ovih dana organizovali, govorimo o svečanostima, organizovali Novu godinu, bilo je prilika za svečane ručkove i oko Božića, sad ćete organizovati pravoslavnu Novu godinu. Tako je, da, pravoslavna Nova godina, srpska Nova godina, tako reći, naša. Mi smo to ugovorili pre dva meseca, gde nam dolaze ljudi iz Srbije, znači ujedno naši, ali su već zakupili sam hotel još pre jedno dva meseca, ljudi iz Beograda. Ostalo još malo mesta, da kažemo. Tako, ostalo je možda još nekih 15-ak mesta. Srpska Nova godina je bila, znači asortimani su nam bili puni. Srpska Nova godina je bila, da, asortimani su nam bili puni, gde smo imali gosti iz Bugarske, ali ne u tom broju što mene raduje. Nekako znate da su Bugari prepravili Srbiju. Nama je dve trećine gostiju, znači, su bile iz Pirota, iz Niša, znači naši ljudi su došli. Malo pre ste počeli priču da imate salu, da možete da napravite te poslovne sastanke, ručkovi i tako dalje. To je još jedna mogućnost. Naravno, naravno, ljudi poput trenutno gosti koji dolaze u Tajersu, Mišlenu, da su to iz Amerike, iz Francuske, koriste naše usluge gde borava ovde po par dana, znači sve im je omogućeno, apsolutno nemaju potrebe za nekim silaženjem do grada, za nabavku ili već šta god im treba. Koriste našu salu za sastanke koje, ponavljam, jeste stvarno jedinstvena, to karaktera, ona sakuplja nekih 30-ak ljudi gde imamo video beam, projektor i sve, znači ono što im treba da bi oni funkcionisali najbolje što mogu. Živimo u dosta teškom vremenu, privređivanje je užasno otežano. Kako uspevate? To jeste veliki problem. Znači, ekonomski... Koliko ljudi ovde radi? Ovde radi 13 osoba, znači trenutno. Sam hotel, kao i svi objekti, znači, u gradu, trpi i ovu ekonomsku krizu, koja nije samo kod nas, već u celom svetu, vi to jako dobro znate. To se najviše osjeti na ugostiteljstvu. Ali gledamo da sve to nekako izbalansiramo, da nemamo, znači, samo jednu vrstu klijentele, već smo otvoreni za sve naše potrošače. Rekao sam, kako i poslovne ručkove, tako i privatna veselja, i samo hotelijerstvo, znači moramo da se uklapamo u tu celu situaciju i da se borimo. Znam, pouzdano, pratio sam, ovde je bilo i prezentacije projekata nevladinih organizacija, Evroregion Išava, sastanaka naših ljudi sa ljudima iz inostranstva. Dakle, ovo je prestižno mesto gde, da tako kažem, se ipak dolazi da bi se gostima pokazao nivo. Naravno, naravno, jer hotel Stara nije samo Tigrov hotel, to jeste pirotski, gradski hotel. I on oslikava sve ono što jeste Pirot na neki način. I još da kažemo da je na predivnom mestu, na nadmorskoj visini od 1000 metara. Da, 1000 metara je nadmorska visina. Videli ste danas kad ste izlazili iz grada na nekih 4 km, na četvrtom kilometru, popularno kako se kaže kod nas, pogledom ka Pirotu, video sam maglu i onaj smog. Pirot kao more, da. Tako je, kao more, ali kao da je ćebetom jednostavno. I još jedan detalj koji je jako bitan. A ovde je vedro i sunčano. Ovde smo kao da je proleć. Ovde prolazi put za Gornji Visok, za Staru planinu. Tako da i to je jedna od prednosti. Ljudi mogu da navrate ovde. Naravno, naravno, svraćaju ljudi koji idu tamo. I to je isto u planu, znači kako bi mogli da promovišemo ta naša sela, koja su, nažalost, sve manje ljudi ima, boravi u njima, jednostavno se ono u letnjem periodu baziraju nešto, ljudi se okupljaju radi turizma i tako. Što se tiče te turističke ponude, razmišljate da eventualno na takav način napravite, a ponudite ljudima da borave ovde, a da im u tih 10-15 dana napravite neke programe da obiđu? Naravno, i to je u planu, znači da napravimo neke programe, u stvari ture koje bi organizovano turističke, to ćemo morati sa turističkom organizacijom Pirot, da jednostavno pokažemo ljudima naš kraj.
borba za afirmaciju ovog našeg kraja, ali i borba za život, ja bih rekao, za ostvarenje, da ipak možete da poslujete, da živite. Naravno, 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 jer danas su takva vremena da moramo sami da zaradimo ono što ćemo sutra trošimo. Juče, kažu, bilo dosta teško s obzirom na dubok minus, danas je put potpuno ok, pokušavate da ulažete napore da put bude bezbedan? Naravno, pokušavamo da tu, znači, stalno smo u kontaktu sa putevima Niš, s putevima našim gradskim komunalnim preduzećem, gde ipak hota se nalazi na 1000 metara nadmorske visine. Prekjuče je put bio suv, desilo se to neko, pala je ta ledena kiša, zaledila. Godišnja doba se menjaju za čas. Tako, tako, bilo je nemoguće izaći, gde su naši putari reagovali na vreme, bacili taj svoj rizlu i eto, za nekih 2 sata je put bio prohodan. Bojane, ja i dalje želim da budete pravi predstavnik Stare planine, našeg pirotskog kraja, i da hotel Stara u stvari bude mesto gde će ljudi sa zadovoljstvom dolaziti i vraćati se ponovo. Ja vam se zahvaljujem na lepim željama. Što se tiče mene i osoblja hotela Stara, pouzdano tvrdim i odgovorno tvrdim da će to, da ćemo da nastavimo istim tempom, istim intenzitetom, kao i do sad. I završavam onako kako sam i počeo, na 12 km, na 15 minuta od centra grada, kakav Kopaonik. Ovo je ovde prelepo, pravo uživanje. Neka bude tako i dalje, i hvala vam lepo.